Neće biti zgorak da se malo bunt unese u muziku. Dobar dan, dobrodošli, gospođo Stefanović, kažem. Dobar dan. Šta bunt može da učini u ovih nekoliko dana, što može da ostane za sledeću godinu do novog bunta? Pa može da unese pre svega jednu drugu vrstu razmišljanja, može da unese neku vrstu slobodnog mišljenja, govora, muziciranja, može da unese jedan, kako bih rekla, novi ton. I to ne samo u ovom, kako bih rekla, društvenom smislu, kako se obično smatra da ta reč pripada toj oblasti, nego i u onom drugom, pošto je Beogradska umetnička nova teritorija, što je u stvari skraćenica od bunt, jel? Ona je jedno mesto gde se zapravo rade alternativne stvari, gde se produbljava jedan poseban odnos prema muzici, gde se čuvaju vrednosti, rekla bih da je to posebno važno, gde se obraća pažnja na one delove ili one stvari na koje se, čini mi se, nedovoljno obraća pažnje u drugim segmentima muzičkog života i gde se leče neke bolesti koje su, nažalost, postale bolesti našeg kulturnog života i posebno muzičkog života. Dakle, obraćamo pažnju, veliku pažnju, na mladima. I to ne zato što su oni nekakva budućnost, pa kako se to sad obično kaže, na deci će sutra ostati svet. Ne, oni su već tu. Oni su tu, oni rade, oni sviraju, oni dobijaju nagrade, oni to odlično rade i mi moramo da im otvorimo prostor. Tako i otvaramo bunt sa jednim ansamblom koji se zove Gudači Lola Klasik. To su sjajni mladi ljudi kojima želimo da pomognemo da dobiju svoj prostor, da pokažu to što rade, a rade odlično. Zatim obraćamo veoma mnogo pažnje onim grupama ili onim umetnicima koji su nekako više potencijalni umetnici nego što mogu da se iskažu. A to su svi oni koji na neki način, sticajem okolnosti životnih, imaju neki problem. Zdravstveni ili nešto slično. Tako da imamo čak na ovom festivalu imamo čak dva koncerta koja su posvećena tim osobama i tim grupama. Jeste, dakle koncert Poezija noći, to neće biti običan koncert. Neće. Na Šekspirove stihove. A razlikuje se od drugih po čemu? Po tome što su glavni izvođači, njih četvoro, pevačica, gitarista i dvoje umetnika glumaca, oni spadaju u kategoriju slabovidih ili slepih ljudi. To ništa ne umanjuje njihov talenat i njihovu vrednost i mi smo odlučili da im damo prostor u okviru festivala da zaista pokažu to što rade i to rade odlično. To radimo u saradnji sa jednom drugom organizacijom koja se zove Moto. Dakle, u društvu smo ljudi koji svi isto mislimo i svi želimo da pomerimo te granice i da pomognemo. Dakle, deo punta je koncert sa mladima sa autizmom. Da, to je još jedna naša, rekla bih, već tradicionalna, ako smem tako da kažem, posle samo tri godine, tradicionalna priredba na kojoj u stvari nudimo mnogo stvari. Pre svega nudimo to da mladi ljudi sa autizmom dobiju priliku da se pokažu, da pevaju, da uče nove tekstove, da savladaju određenu materiju, neki put čak i sviraju. I da to sve rade tako što smo im naručili od kolege kompozitora Radeta Radivojevića potpuno novu muziku, dakle novi scenario. Ovi ljudi, mladi, se znači u jednom programu koji zovemo Zajedno, nastupaju zajedno sa horom Dečijeg kulturnog centra i zajedno pripremaju taj materijal i onda se zajedno pojave na sceni, dobiju aplauz i onda imamo svi jedno veliko, snažno osjećanje, duboko osjećanje satisfakcije. Dakle, da bi se i ovi koji sada gledaju, ljudi koji danas gledaju Kanšu i prst, mogli da podele sa nama taj osjećaj, ja bunt ne propuštam, neću ni ovog puta. Dakle, imeće prilike da prate koncerte na kojim mestima. I molila bih vas i za cene karata, i to je danas isto važno da se zna. Tako je. Tako je. Od 11 koncerta koliko ove godine imamo na buntu, samo tri moraju da budu u režimu plaćanja. I to nam je žao, ali za neke stvari moraju. Naši koncerti će se održavati u
sali, u sali Sanua, imat ćemo tamo jednu tribinu, ima na Kolarcu. Sljedeći koncert je u Loli, to je to su prostorije u Resavskoj ulici Akud Lola, u Mikseru, Zvezdara teatru, Sava centru i Skupštini grada. Dakle, na nekoliko različitih mesta. Te koncert u Zvezdara teatru, dakle, praktično pravi dobrotvorni koncert. Jeste, i on je također povezan sa onim što sam malo pre rekla, a to je da vodimo računa jako o plasmanu i o pomoći mladima. Dakle, taj koncert ne samo što će biti posvećen Beatlesima i što će na njemu učestvovati sjajni beogradski izvođači, koji će izvoditi zapravo muziku Beatlesa, nego ćemo tada na tom koncertu, mi ćemo u stvari skupljati pare. Zašto ćemo skupljati pare? Pa zato da pomognemo da jedan mladi umetnik, violinista, već veoma plasiran i dobro postavljen, uspe da kupi sebi pristojan instrument. Jer, nažalost, imamo i takvu situaciju da izvrsni mladi izvođači prosto sviraju na instrumentima koji su potpuno neadekvati, da ne kažem na kantama. I pored svega ovoga o čemu smo pričali, dakle, da završimo ovaj razgovor time, koliko se danas razume, dakle, ovo je četvrti bunt po redu, koliko se danas institucionalno, ali koliko i društvo razume njegov značaj? Pa mislim da su to, tu su dve stvari, bit će dva različita odgovora. Institucionalno se ne razume ništa, zato što institucionalne podrške nema, i to smatramo već sad isto nekom vrstom tradicije. Nemamo objašnjenje zašto je to tako, ali vidjet ćemo, ništa nije zauvek. A druga stvar je, u društvu mislim da postoji visoka svest o tome šta je bunt. Bunt je alternativa. Bunt nije nikakva ratoborna pojava. On je prosto umetnička alternativa. Tamo gde se događaju stvari, gde jako vodimo računa da držimo jako visok kvalitet, da nudimo stalno nešto novo, sveže, nešto što se još u ovom gradu nije videlo, i naravno s idejom da, bome, da ne bude ni samo u ovom gradu, nego kad jednog dana bunt ojača, on će biti, pravit ćemo koncerte i na drugim mestima. Ali u društvu se prepoznaje, da, u institucijama ili institucionalno, u državi i gradu još uvek ne. Pa dobro. Tiha voda bre groni. Tako je. Hvala imamo društvene mreže. Hvala mnogo na ovom gostovanju. Hvala vama.